O, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u, ne znam, u meni jedno od najdražih izdanja Mudrolija o motorima. Imamo veliku čast da predstavimo U grupu Žiku i Drago Jelića. Su bili prvo bajkeri ili muzičari? Šta je starije u U grupi? Pa muzičari. Muzičari. Pa, muzičar, iako se sećam prvog susreta sa velikim američkim motorom, sa Harley Davidsonom. Ja, kad je dete sa svojih 10 godina i kad je već sposobno nešto da upamti, to sam ja upamtio. Tamo gde smo živjeli na Novom Beogradu kod Doma kulture. To je bila godina otprilike 50. 51. Kad sam se susreo sa tim motorom, to je bio tek kasnije, kada sam već saznao mnogo toga o Harley Davidsonu, to je očigledno bio neki knucklehead od pre Drugog svjetskog rata i verovatno posle Drugog svjetskog rata Amerikanci su davali razno razne stvari zemljama koje su učestvovali u Drugom svjetskom ratu, pa su verovatno i nama dodelili nešto kao što su dodelili one motore iz Drugog svjetskog rata, VLA modele, tako i ovaj. I znam da je imao napred na onom prednjem blatobranu Vojvodina. I motor je bio veliki motor, ogroman, kad sam se ja susreo sa njim. I sedište, sećam se da je bilo ojevičeno nitnama i ono baš prava kaubojska varijanta. A je bilo ono, to ću da imam. Ne, ne, to mi je ostalo negde u glavi i sad na ovo pitanje kao šta je pre, da li motori, da li muzika, kod mene, eto, nekako motor je bio prvi. A muzika dolazi sa svojih nekih 14-15 godina kada sam prvi put čuo električnu gitaru, kad sam se susreo sa pločama 45 obrtaja. I prvi put kad sam čuo Elvis Presleya, Little Tonya, Fats Domina. A prvi bas koji je bio? Prvi bas je bio neimenovan, kupljen, ja mislim, u Beču, u Austriji. I imao je 4 žice. Zato što nije imao nikakav naziv, u to vreme Vox je bio jako interesantan i popularan u celom svetu. Pa mi je, ne znam ko to nabavio, neka slova, Vox, pa sam ja to zalepio gore tako da je dobio ime. I ime, da. Ja mudro čutim, zato što ti vidim da nisi obavešten. Ja sam prvi basista, nije on. On je svirao gitaru. A moj prvi bas je u stvari napravljen bas. Ali bilo je pitanje moj prvi bas. Ne. Zato što vezuje za to da si ti prvi basista. Nisam ne, to. On je drugi basista. Je li te brat povukao na motore ili... On je krivac. Je tako? Da. Ja sam voleo trotinete, a on kaže i to je prevozno sredstvo, ali dođi na motor. A dragi, motor ili gitara? Šta je prema? Ne, bas, na, gitara. Gitara, pa ja sam bio, kako se kaže, prisiljen da slušam šta Žika voli da sluša, šta voli srednji brat isto da sluša, a u principu ipak kolovođa je bio Žika, da budem iskren. On je prvi provalio gde je radio Luksemburg i koje emisije treba slušati. Tako da, ono što se kaže, ja sam milom ili silom morao da slušam muziku i da što pre uđem u svet muzike. Pa šta ćemo sada pričamo? Sad ćemo. Koji su prvi motori bili? I kada? I zašto? I da li je bilo protivljenje sa nečije strane od roditelja, prijatelja, mama, tata, devojaka? Ekipa skupljena sa svih strana, to nam je jedina bila šansa da nastavimo školovanje. Pošto smo svi popadali na ovom junskom ili već koji je to bio da prijemni ispit za srednje škole, onda ostala ta saobraćena i skupila nas se sa svih strana. I sećam se, ne mogu sad setim imena, tata mu je otišao u Italiju i kupio mu motor Devil, 90 kubika. I par puta smo se vozili zajedno, on me vozio u grad iz paviljona, na neke igranke Lazarac, na primjer, svira veseli banjo, idemo da slušamo. Priželjkovići
da bi ja mogao nekako dođem do motora, jednom sam pomenuo tati da bi ja mnogo voleo motor. Šta, sunce li ti? Ja ti kupim motor. Jel odmah je video najcrnicu? Moja sreća, pa sam ja to čuo i tako da nisam tato ni pitao. Ja nisam tati. Znaš šta, ja sam imao stvari, kako se kaže, bio sam malo lukav s te strane. Žije kako treba i batina da dobije zbog nečega. Ja kao ne, ba, to me uopće, nisam ja taj. Ako on nešto napravi ili srednji brat rade, što nisi vodio računa o njima? Ja kriv. Pa prvi motor, ali opet nije moj, nego od strica. Od tatino rođenog brata koji je živeo u blizini Kraljeva, tamo gde smo rođeni, Šumarice. I on je počeo da kupuje one prve modele, u stvari, koji su izašli Tomos. Kako ko je izlazio, on je tako. Ja kad se bolje razmislim ili pomislim, pa moj stric je bio neverovatan bajker. On je, znači, u to vreme sa motorom, pa ja ne znam da li je po snegu vozio, ali kiša nije predstavljala problem. To je razdaljina 7 km. Da. Sećam se prvi pokušaj vožnje. Ajde, probaj. Međutim, ja sam probao i sve mi je on lepo objasnio, ali kad sam trebao da oduzem gas, ja sam još malo dodao. I našao sam se vrlo brzo u Jarku i normalno su bili fino obrasli travom, tako da nisam bio povređen, ni motoru ništa nije bilo. Prvi kontakt sa motorom i prvi pad odmah. Pa jeste, prvi kontakt sa motorom imao čovjek u Jarku. Da. Presuzi s motorom u Jarku. Pa moj prvi kontakt sa motorom, isto taj stric, pošto smo bili nešto, ono, svako leto smo provodili u Šumaricama kod Kraljeva. I neki njegov drugar došao i parkirao BMW 250, koji sad ima Žika, ali nije to taj motor, nego isti, hoće da kažem 250. I ja sam pogledao kako se on pali. Nisam znao ništa oko motora, zaista. I znam da može ekser da se gurne, maltene, i da se dobije onaj kontakt i ja to nešto uradim, upalim. Izađem na put i ja sam vozio, nisam imao dozvolu, priznajem, znači pozajmio sam. Ali isto sam vratio se na mesto gde je bilo i to je moj prvi kontakt sa motorom u smislu da ja osetim šta je to. Drhtale noge, ja. Samo da spavam. To je bilo pozemljivanje. Pa pozemljivanje, da. Pa i danas je to pozemljivanje. Prvi motor koji sam kupio je bila Vespa 150, ona G... GS. Ne, bila 200, bre. Ili 200 GS. Nemo se. E, to je prvi motor koji sam ja kupio, ali neko, ne znam, stalno mi je, Vespa mi je jedan problem, ta kategorija Vespi, da vuče na jednu stranu. U stvari vuče zbog onog točka i motor, ja to tako stoji, stalno nekako moraš da kontriraš, što mi se reklo. Desetke, mislim da su bili točkovi, naši putevi, tako da sam brzo prodao. Kad su krenuli Harley? 1974. godine. Počnem da se interesujem baš kada je Harley Davidson u pitanju i saznam da su posle Drugog svetskog rata Amerikanci dali izvesnu količinu tih Harley Davidsona baš iz Drugog svetskog rata našoj narodnoj miliciji tada, a narodna milicija to je valjda vozila jedno vreme, pa su na vojnim otpadima mogli da se kupe, civili su mogli da ih kupe. I onda sam počeo da tragam. U Ljubljani pronađem jedan, u Beogradu pronađem više komada i taj čovjek koji ih je imao, 3-4 komada, na Zvezdari je živeo. On je vrlo brzo posle toga nastradao u Makedoniji i u Skoplju ga zakači neki kamion. 3-4 dana bio u bolnici i završio je svoj život. Ali kod njega kući sa njegovom suprugom sam video u dvorištu par komada tih iz Drugog svjetskog rata. Pronađem u Ohridu jedan, taj 750 kubika, u Skoplju 3, u Kosovskoj Mitrovici 1 i da ne nabrajem. Znači, da sam ih sve kupio, imao bi brdo. Ja sam samo 2 komada kupio, od toga jedan, taj prvi, kojeg mi je jako, jako žao što sam ga otuđio. On je bio specifičan jer je imao prikolicu i rikverc. Samo da objasnim da je kuplung nožni, znači stisne se kuplung, ubaci se na rezervoar u poluga
ručica ubaci se u brzinu, onda polako se petom pušta kuplung, gas i ranije, kasnije paljenje. Ceo razvodnik se okretao ranije, kasnije. Interesantan motor, ali jako težak za vožnju. Međutim, zbog prikolice, on je bio fenomenalan. Drugi motor, isto godište i isti karakteristika, bez rikverca, bez prikolice. 76. već sam vozio i sećam se pokojni Mičko, serviser Harley Davidsona i Šapca. Sećam se da je u svom jednom članku o njemu, kad su pisali u Politici, da prvi Harley koji je video, to je video u Beogradu, kad je došao, ne znam, nekom prilikom, kaže, vozio ga Žika Jelić. To je taj 750 kubika. Ja nisam nešto bio lud za Harley, da budem iskren. Pa nisam ni dan danas nešto kao, ja to gledam motor kao motor. Mislim, prevozno sredstvo. Da. Ja ne delim kao što obično dele na Harley i ostale motore. Evo kako se slatko smeje. Ja sam od tih većih motora, prvi motor veći, imao Honda Shadow. I kad upalim taj motor, onda su Harleyisti dolazili i kaže, ugasi taj fen. Kako je fen, šta fen? Pa i kako radi, kaže, kao fen. Ne čuje se ništa, kao šta mu spušti. To uživanje, kad sedete na Harley, je jedna borba na život i smrt. Ja ću reći, onda to što vas on treska, to ne morate idete kod masera da vas masira. Pa to sam rekao. Onda šta još, ima dosta tih prednosti koje treba koristiti. I uočljiv si na drumu. Idete odmah. I čujni, i čujno, da. Tako da, lepo voziti Harley, da budem iskren. On se drugačije vozi od ostalih motora, ali ja kao neko ko nije toliko lud za Harleyom, ću reći, bitno je voziti se, pa... Uživati. I uživati da vome. Jer taj osjećaj, kad sednete na motor, ja to povezujem kao kad jašem konja. Pa on jeste zamena. Amerikanci su ga napravili baš kao zamenu za konja. I ona kaubojska varijanta sa konja na Harleya. Ja vozim Harleya, a dragi, taj zadnji motor, Honda, i gledam on Hondu, plastika, nekako mi je čudan. I nekako u razgovoru s njim kažem, daj, prodaj bre, to je, kupi motor, kupi Harleya i tako dalje. I uradi on to. Prođe neko vreme, ne mnogo, ali ja ga pitam, rekao, kako ti izgleda sad? Kaže, znaš šta da ti kažem, ja sam se prevario. Kako bre prevario? Pa kaže, prevario se što sam prodao, kaže, Hondu. Ali kaže, prvo lakši motor, jednu 100 kila od ovog. Drugo kaže, poteže mnogo bolje. Kad mu dam gas, kaže, ide. Bolje koči, poteže, bolje sve. Bolje koči. Osjećao sam se na njemu super, dobro je. Ništa, ja prećutim to. Prođe par meseci, vozi dragi motor. Pitam ga, kako ti izgleda sad? Pa kaže, dopada mi se. Pa jel bi menio? Kaže, ne bi. Dobro, potrebno je vreme, kao i za sve. Kao i za tako gitaru, da, kao i za bilo što. Ne, Harley je treba savladati. Pretpostavljam. Sa... Velike, ko konj, ko pastup. Otima se. Isto je tako i sa nekim ženama. Ne, pa nije. Ne savladaš, ne vredi. Otimaju se, jel? ne daj Bože, žena, znači pandam Harley morala bi da ima oko 300 kila, pa tu nema, pa nemaš šta da se otimaš. Po Americi, ja ne znam s čime hrani taj narod, ali ima debelih neviđeno. Kako bi on na toj turi po Americi? Meni Amerika kao Amerika, mislite da li bi živio u Americi? Ne bi živio u Americi. Ne, da li mi se sviđa Amerika kao ovako kad odem? Da, sviđa mi se. Uopšte taj njihov odnos prema motorima je neverovatan. Voze svašta, neću da kažem da voze samo isključivo Harleya, najviše Harleya. Ali voze svašta i uživaju u svemu tome. Neko je razmišljao svoje vremeno na vreme da ulice moraju da budu široke, da bude sve bezbedno. Imali su saobraćene tehničare normalno? Da. Pa ja kao saobraćeni tehničar ovde je mnogo nepravilnosti na putu uočavam, ali kome da ih saopštim, kome da ih kažem kad je... Džabe. Vidi koliko je dugačko ovo uključenje u Americi. Treba da se uključiš na autoput. Pa nikad da izađeš na autoput, čoveče.
šest traka, rekao, šta je sad ovo, majko? Mislim, super, stvarno, na vreme su razmišljali. Sad, kod nas, što se uopšte ne razmišlja, to je sad druga priča. A gdje lepše voziti, Evropa, Amerika ili Srbija? Po Americi je dosadno, na neki način. Kako ti kažem, sve je onako bezbedno, sve je sigurno i onda je to dosadno. Kod nas je borba, po razvoju moj, na život i smrt. Nema tu. Nema migavca, nema ništa. Nema ništa. Ja mislim da je Srbija jako interesantna za vožnju i postoje krajevi. Svi su nervozni. Istočne Srbije, srednje. Jug. Jug. Jako, jako interesantno i ja verujem da ljudi koji dolaze organizovano i voze tim krajevima, tim delovima, da su oduševljeni. Nama jedina mana, generalno, loš asfalt. Mislim, bivša Jugoslavija bila mnogo, mnogo, mnogo nam lepa, bila otažbina za mnoge stvari. Imala je... Jug grupa. Imala je... Jugoslavija je ostala samo jug grupa. Jugoslavija imala sve što je trebala jedna država da ima. Tako je. Platišizam, onako. Golotinja nije uvek ni lepa, ni zgodna. E, zato od nas i kriju golu istinu. Kad je onaj vica sliko patrijarha Pavla, vaša svetlosti, znaš ljudi, pa namislite se ovako, ovaj ludi, ludnjak, svetlost, pa šta će ti mlic? Kako šta će mi? Pa već ako sam svetlost, šta će ti mlic? Umeđu vremenu, eto, bilo je razno raznih motora, pa smo čak sećam se u paviljonima pozemljivali jednu MV Augustu, se to tako kaže? MV pozemljivali. Augustu, tako je. Pozemljivali. Ali vraćali. Vraćali oba. E, uredno. Malo se vozili. E, nismo sipali gorivo. Malo se... Noći ne rade pumpe. Ovo ćemo im zameriti. Ta pumpe nisu radile noći. Sipajte gorivo. Kad pozemljite. I onda polako smo ga gurali da ga parkiramo na isto mesto i nađe tatin prijatelj, sećam se, i kolega s posla. Steva Gligorijević. I kaže, šta radite to? A nas trojica? On, srednji brat i ja. Da. Braća Dalton. Jo, otkud on? I nije prošlo par dana, tata nas zove, Steva Gligorić, njegov drugar. Informativni razgovor, jel? Da. I to je bilo onako, jesi, jesam. Ja sam očekivao sad, bit će neke opasne batine, jer tada je to bilo tako kao normalno, tato uvati, izmati... A i nema kome da se žališ. I gotovo. Međutim, nije interesantno. Čini mi se da mu je kompletna ta priča bila interesantna zato što je on po struci bio aviomehaničar, samo popravljao avione, avionske motore, a ne ove male, sitne motoriće. Nekako smo se provukli. Pa čekaj, niste ukrali, vraćali ste, znaš? Da. To je, ipak je stvarno pozemljivanje. Čista pozemljivanje, najiskrenije. Ma da, to je ono uživanje, dečije, ništa drugo. Ali dobro, ne bi Bože da se nešto, pa... Desi, ne, ali šta je, mogla je svašta. To sad ja kao roditelj, ali to nije preporuka uopšte. Uopšte nije preporuka. Pa, meni je sin isto to uradio s kolima. Ne, mi to ne savjetujemo nikom, mi samo pričamo iskreno šta se dešavalo. I ne pričamo da to treba da se radi. Ja zato, kad kažu, što ne napišeš bre neku knjigu, mislim, o svom životu. Ja kažem, čoveče bre, ja bih morao mnogo toga da izostavim i da slažem. To nije autobiografska varijanta, to je znači prevara. A morao bi možda i ispovedanje da ide negde. Ne mogu to... Da se očisti. Volim, inače, sve motore. Omiljeni su mi ovako za posmatranje, gledanje engleskih klasici, jer to su mi motori nekako izgledom i svojim tehničkim rješenjima fenomenalni i čak i gabaritima. Italijanske motore, svi su mi bili interesantni, ali nekako Harley mi je ostao, valjda zbog tog upečatljivog susreta još kao dete sa svojih možda 9-10 godina. Ili ima negdje da niste svirali? Da negdje da niste svirali, a da biste želeli tamo? A sećam se 73. 74. godine. Misliš da ne mogu da se setim svakog mesta, samo moramo polako, moramo da se prisjećamo. Ne mogu sad paf. Čak i kako se prilazi toj dvorani, da li je hala neka sportova, ili neki dom kulture, ili neko pozorište,
Sve smo znali, jesmo to obišli bar najmanje 6 puta. Svaki. Svaki, dobro.